Veliki pozdrav, danas imamo opet jednu pokaznu vežbu. Opet smo našli neki Sloboda čačak usisivač. U pitanju je super 1200K, znači ima 1200 vati. Šta mu je, ne znamo, prvo ćemo ga otvoriti, pogledati, pa ako uspemo, uspemo, ako ne, ništa. Pa, da se bacimo na posao. Ništa, mi smo skinuli šrapove, sad ćemo da ga otvorimo, pa da vidimo šta se tu dešava. Pućište je malo deformisano, ali dobro. Šta da mu radimo? Nas zanima motor. Boga mi, ovdje je. Šta imamo ovdje? Ovdje je situacija baš ozbiljna, vidimo ovdje nešto je napuklo. Tako da će ovdje biti veselo. Motor, aha, evo već na prvi pogled vidim šta je otišlo. Žica se otkinula od četkice. Valjda to nije tako strašno. Sad ćemo mi otvoriti motor. Pa, rekao bih da su ležajevi dobri, nemaju lufta, ali ne vjerujem očima. Znači ništa bez otvaranja. Neću ga prodavati ništa. Samo da vidimo se. Pa lako se okreće, nema šta, ali ja bih rekao ovdje ko da fale. Pa da, fali onaj propeler. To je ta turbina, šta li je već. Ništa, znači morat ćemo da nabavimo delove. A da, fali. Ja bih rekao ko da je ovo naopako rađeno, ušerski. Da, ovo, rukom. Ubeđen sam jer nikad nije bilo ovo da ide ovoliko platno. Gledajte vi šta ima. Imamo malo platno, dobro, ova ide. Imamo 1, 2, 3, 4, 5. Što znači da je ovo nešto fušerski rađeno, da to nije kako treba. Pogledajte vi namate kako su lijepi. Ovo je njegov original. E, uvek ovaj deo ne mogu da skinem lako. Znači njega moram uvek VD onda. Dobro, nas to sad ne zanima. Otkačit ćemo ove žice sa prekidača. Da bi lakše mogli da manipulišemo. Četkice moramo skinuti. Znači treba da zalimimo tu jednu žicu.
Sad me brine ta turbina, taj propeler, šta li već. To moram nabaviti. Jer ovo vidi se da nije... četkice su već... Aha, znači moram i četkice nabaviti. Gle, ovo... Vidi se da nije original, ovo... Šmirglano. Dobro. Nabavit ćemo mi i četkice, tako da ćemo najvjerovatnije nastaviti sutra. Šta možemo, mi ćemo uraditi danas, ali... Pa da, gledajte kako se to istrošeno. Znači tu, hteli ne hteli, moramo promijeniti. Ali kad mi njega uključimo, onda ćemo mi znati pravu istinu. Uff, već vidimo zanimljivu situaciju, znači ovdje fali ona, ona je za hlađenje, ona remenica, šta li je već, vidim rotor je već istrošen, tačno se vidi ulubljenje, što znači da je ovaj rotor već pri kraju. Morat ćemo i ležaj da promenimo jer osjeti da zapinje. Četkice isto. Ja mislim da ovom motoru, meni se to uopšte ne dopada. Malo ću ga produvati. Boga mi. Ništa, ajmo mi sada da testiramo prekidač, da vidimo da li on dobar. Prekidač je dobar. Ništa. To je to, mi se vidimo sutradan. Mi danas ne možemo ništa uraditi. Pa da, gledajte vi ovo, ovo je bilo naopako postavljeno. I veliki pozdrav, evo danas napokon smo našli slobodnog vremena za onaj usisivač Sloboda Čačak 1200 Super. Imali smo i malo par problema, nismo mogli odmah sutradan da nastavimo popravku. Šta je bio problem? Problem je ovaj rotor. Namotaji su dobri sve, međutim osovina je malo kriva i onda ako bi se sad ovo poravnalo, onda bi varničilo, onda bi opet bi se sjebale četkice. Ovdje je malo oštećeno. Ja sam to nosio kod jednog majstora, oni se bave viklovanjem motora i tako dalje. Znači ono što bi meni našao neku drugu osovinu i viklovao, uzu bi mi 2500, što po meni ne isplati se. Tako da sam odustao. Nažalost moram da menjam komplet motor. Znači, međutim, ja sam našao na kupujem prodajem, evo, jedan motor. Lepo. Međutim, kad ga budemo stavili, onda ćemo vidjeti šta se dešava.
Onda imao sam i sledeći problem, morao sam da menjam ove turbine, pogledajte vi ovo, ovo je se proširilo i to je pravilo buku, evo ovo je totalno propalo. Ovo sam pokušao da vidim ili može njega nešto, međutim ni ovaj ne valja. Evo nas u studiju. Moramo sada prepravimo ove stopice, ne mogu na ovom prekidaču da nalegnu. Ali dobro. Povežemo na prekidač. Trenutak. Vezali smo ga. Malo ćemo da sredimo ove kablove i mogli bi međutim da proverimo. Da vidimo mi šta kaže merni instrument. Znači opet stavljamo ove dobro. Produžni kabel. Znači uzeli smo utičnicu. Sada vidim. 2. Trebalo bi sve da je u redu. Međutim vidjet ćemo kad u toku rade. Samo još jednom da pregledamo. Da vidimo kablovi da negde ne zapinju. Pa, to je to. Možemo da. I evo, mi smo ga najzad sklopili. Došao je trenutak istine. Samo ćemo još jednom proveriti da nije nešto opet. To bi trebalo da je to. Pogledat ćemo i ovu mušku utičnicu. Samo da vidimo. Delujem je u redu, samo da vidimo manijački stegnuto,
To je to, može, da. Ništa, sad ćemo da ga uključimo. Sad će da bude struja kola. Samo da ja pomerim da nešto ne usisa. Dižemo sigurač, pa da vidimo. Pa evo, usisivač lepo radi, nije bučan. Nego eto, jednostavno ja sam morao ovo da uradim da stavim drugi motor, zato što ne isplati se. Ne isplati mi se da vinklujemo rotor, zato što košta 2500. Najgore tu kod mene, osovina je kriva, i što najgore, izjedao se kolektor, i onda kad bi, i da sam samo to poravnao, onda bi mi opet sjebao četkice i stalno bi morao da menjam, ovako bi mi varničio, evo, samo još jedno da vidim. Samo trenutak. Ne varnič. Lepo radi, zadovoljan sam. Ja sam ovaj meni usivač namenio za mene. Njega sam našao na otpadu i svidjelo mi se ovaj njegov dizajn i rekao, ajde uzet ću i njega. Eto, vidjeli ste kakav je on imao kvar. Najviše mi se svidjelo ove njegove turbine. Evo vidite, remek delo. Eto, vidjeli ste i ovu popravku ovog usisivača. Lijepo. Znači, njemu sam sad promijenio ležaj, promijenio sam mu turbine, promijenio sam mu motor. Moram da se zahvalim jednom čovjeku iz Kikinde, on je iz Željezničkog Novog Reda. On me video na kupujem, prodajem da tražim motor od usisivača. I eto, još jedna moja nova kolekcija.